Nastavljamo naš jutarnji program. Najslađe smo ostavili za kraj. Naša gošća ovoga jutra, Sara Mić, šahistkinja. Sara, dobro jutro, dobro nam došla. I gospodina Dejan Nestorović, njen trener. Dejan, dobro jutro, dobro došli. Sara je došla da nam zasija zlatom. Kadetsko prvenstvo u Srbiji u šahu za 2021. godinu. Devojčice do 10 godina, pobednica u Subotici je upravo Sara. Saro, čestitamo. Hvala. Saro, koliko se ti dugo baviš, koliko dugo igraš šah? 2 godine. 2 godine profesionalno ili 2 godine si, pre 2 godine si prvi put se upoznala sa šahom? Prvo sam se upoznala. Stvarno? Da. I kako ti se to dopalo? I otkud to da se tako maloj devojčici dopadne baš šah? Pa jednostavno, mama mi je prvi put pokazala i meni se to svidelo, bilo je zabavno i krenula sam da igram. Mama te, dakle, mama te je naučila šahu. Dobro. Dejane, je li iznenađenje da mala deca, zaista je onako fascinantno kad vidimo kako njima radi mozak, kako im logika radi, koliko oni to intenzivno rade, bistro, kao, što bi se rekao, kao matori, da njih zaista to toliko zaintrigira i da postanu, da krenu u takmičarske vode i da se onako profesionalno bave ovim sportom? Pa naravno, prvo kod klinaca to kreće u tim ranim uzrastima. Može da se desi čak i sa 5 i sa 6 godina i danas su tu i neki rekordi. Na svetskoj sceni možete vidjeti klince sa 12 godina, 12 i po godina da postanu velemajstori. U Srbiji to svakako nije slučaj, nažalost. Sara je jedan od najvećih talenata koji se pojavio u poslednje vreme i ona je došla kod nas u školu pre 2 godine i po kriterijuma ja sam samo očekivao kada će se to desiti, a u suštini ona je možda samo to ubrzala. Došlo je to malo ranije. Znači, put od početka pa do nekog rezultata nije tako brz. Kod nje se sve desilo sjajno. U pravo vreme, u pravom momentu i nadam se da će nas lepo reprezentovati sada na prvenstvu Evrope i sveta. Kada su ta prvenstva? Kakva je ta situacija izbog COVID-a, zbog svega? Da li se tu pomeralo? Nažalost, nije baš sve tako izvesno zbog COVID-ove situacije. Znači, trebalo bi da jedan turnir bude u Gruziji, drugi u Turskoj, zbog situacije onakva kakva jeste, nije jasno. Organizatori bi svakako želeli da to učine. Da li će ili neće, to svakako ne možemo znati u ovom trenutku. Za Saru bi to bilo divno da može biti sa klincima njenog uzrasta da vidi prosto kako igraju ostali. Tako je. Saro, koliko dnevno partija odigra šah? 1-5. Jednu partiju dnevno? S kim igraš najčešće? Sa bratom. Sa bratom? Koliki ti je brat? Pa isto, ima godina koliko. Ja, mi smo blizanci. Jao, Saro, izvini, nisam znala, imaš brata blizanca. I ti, dakle, imaš uvek žrtvu, uvek imaš ko će sa tobom da igra. Ko pobeđuje? Ja. Da ga nekad pustiš? Da, ponekad. Pa da bih htjela da si igra opet. Jer u suprotnom, moja ćerka obožava da igra šah i mene je iznenadilo kako i na koji način, gde ona to videla. Njih to zapravo zaista zanima. Oni aktiviraju sve svoje moždane vijugice i moram priznati da oni tada su nekako vrlo skoncentrisani i to rade vrlo posvećeno. Ono što mene zanima, Saro, u ovom trenutku, koja je tvoja želja? Koga bi voljela da pobediš? Šta ti je cilj? Ili ti je cilj da se igraš i da pobeđuješ? Samo da pobeđem. Tako, dokle god to ti bude cilj, pobeđivaćeš uvek. Dakle, nema velikih ideala, nego stvari je igre. Da li se kod dece na ovaj način zapravo, pored razvijanja motorike i prosto logike, svega drugog, razvija zapravo i ovaj pobednički duh? Pa kako da ne, pa mi vidjet ćete u nekim velikim zemljama, vidjet ćete programe koji su napravili zašto je to ušlo u školstvo. Naprimjer, Tursko, evo da uzmemo njih kao primjer. Oni su napravili jednu studiju koja je super zanimljiva, zato što oni su došli analizom do zaključka da klinci koji se bave šahom, oni su najbliži jednom malom japiju, zato što oni moraju da uče, da moraju da odlučuju, moraju da budu samostalni u današnje vreme. Znači, moraju da znaju jezike, kompjutere, moraju da budu komunikativni. Uopšte nije slučajno da je šah ušao u školstvo kod velikog broja država. Kako si u školi? Jel stižeš sve? Da, sve stižeš. Koji ti je omiljeni predmet? Matematika. Nekako mi je bilo i logično. Saro, želimo ti puno uspeha i želimo sljedeći put da ovdje zasija neki zlatni pehar i medalja sa tog evropskog i svjetskog prvenstva. Može? Može. Si spremna?
Da. Dimaš? Još ne, još ću da vežbam, malo ću. Sa bratom? Ne, sa trenerom. Sa trenerom. Saro, čestitamo ti još jedan put i hvala ti što si naš predstavnik i što mladi imaju svoje vršnjake, s kim da se, ko da im bude zapravo idol i da pomisle, ako može Sara, možemo i mi, jer ovo je jedan od načina kako ćemo imati nove mlade šahiste. Naravno. Samo treba da se nađe podrška. U principu, mi smo nekada bili jedna od dominantnih nacija u svetu. Nažalost, tada je poprilično stajala država iza svega toga. Evo, najavili su neke da će to ponovo da se vrati na velika vrata. Pa gledajte, danas je došao jedan dobar predsednik Šahovskog saveza i koraci su napravljeni. Ja se iskreno nadam da će to biti dobro. Gospodin Dragan Lazić pravi tu dobre korake i nadam se da ovi klinci će dobiti tu podršku. I tu šansu. Da, to je neophodno da bi oni stvarno opet napravili dobre rezultate za ovu državu. Nene, svaka vam čast i vama čestitamo na ovoj pobedi, na ovim peharima i očekujemo nove i družimo se uskoro ponovo. Saro, hvala još jedan put.